Da, pa znači u principu naši sportisti su već iskusni, oni su pored toga što je svako od njih bio na verovatno barem jednoj ako ne više olimpijada, što su učestvovali na svetskim takmičenjima, oni su u principu upoznati sa procedurom doping kontrola, oko toga realno nema nikakve dileme. Što se tiče skandala koji sada potresa uopšte svet sporta i da kažem najviše svet atletike, tu je realno ne možemo nešto puno da uradimo osim da čekamo neko vreme koje će doći da vidimo šta će biti i srpski sportisti sa tim naravno nemaju nikakve ove veze, niti je moguće da ćemo mi kad išta to slično to doživeti. A što se tiče, na primjer, njihovog testiranja, eto možemo da kažem, možda zanimljivo, nisam stigla na sastanku da kažem, naši sportisti su od strane internacionalnih federacija dosta često i testirani. Ivana Španović je realno u poslednjih godinu dana testirana čak neki 15 puta, što je stvarno pravi, ali ne da kažem, raritet, eto, prosto testirana je kao najuspešniji sportista, da kažem, sveta u ovom trenutku, veliki broj doping kontrola, dok su, na primjer, vaterpolisti testirani, pa u jednom trenutku čak i 4 puta u toku meseca. Tako da mi, naši sportisti su vrlo dobro upoznati sa pravilima. A što se tiče Antidoping agencije Republike Srbije, evo mi praktično od Vankuvera imamo svog predstavnika, imamo, da kažem, negde sreću da se pohvalimo, mi ćemo ove godine biti i više od doping kontrolora, bit ćemo, oni to zovu doping control station manager, i u stvari neko ko je zadužen za nadzor doping kontrole, i ako bude sve kako je planirano, radit ćemo doping kontrolu na atletici i eto, uživati, nadam se.